Danima se spekuliše da li će se Miki Đuričić vratiti u reality Zadruga 2, odakle je izašao, kako zvanična verzija kaže, zbog zdravstvenih problema. On je trenutno u rodnom Kupinovu, a o njegovom eventualnom povratku prokomentarisao je bivši zadrugar Vladimir Tomović. Pišete mi danima da se Miki Đuričić, poznati kao Vepar iz Kupinova, vraća u reality. Nemojte me ljudi terati da ga komentarišem. On ima većih problema sa kojima se bori. Droga, kockanje, psorijaza i baba Suzana Perović. Započeo je Vlada teškim optužbama i potom nastavio u sličnom stilu. Ovoliko sam morao napisati jer sam saznao koliko je plakao i šta je sve pričao o meni u produkciji. Besplatan savjet. Hvališ se da u dresovima imaš par hiljada eura. Prodaj ih nekoliko pa makar zube popravi jer tako škrbav ružiš televiziju. Mada i kad ih popraviš bit ćeš odvratan, ali makar nećeš biti škrbav. Ovo je moj komentar za sve one koji govore da njega ne smem da prokomentarišem, zaključio je Tomović.